26 osnovnih škola u Srbiji koje su obuhvaćene programom Škola bez nasilja ka sigurnom i podsticajnom okruženju dece dobile je nedavno i sertifikate za uspešno završen ovaj program. Ovaj program inače namenjen je učenicima osnovnih škola, a sve imajući u vidu upravo to nasilničko ponašanje među decom mlađom od 14 godina. Znate da je negde povećan i broj krivičnih dela o kojima smo često pričali u našem programu, čiji su počinioci upravo mlađi maloletnici. Pa imajući sve to u vidu, znamo koliko je značajan sam cilj ovog programa. Jedan od ciljeva je pre svega uključivanje i učenika i nastavnika i roditelja u celu ovu priču kako bi se uopšte poboljšali odnosi u školi i unapredio taj način komunikacije. Upravo je to negde naša današnja centralna tema i tu su naše tri gošće. Dragana Koruga, koordinator ovog programa. Dobro jutro, dobrodošli. Gospođa Branka Tišma, koja je zadužena za ovaj program u osnovnoj školi Lazar Savetić. I vama dobro jutro. I roditelj, tako da vas predstavimo, to jeste najznačajnija uloga životna, je li tako? Gospođa Gordana Maletić. Dobro jutro i dobro nam došli. Pa ajmo ovako redom s vama, gospođo Koruga, s obzirom da ste vi koordinator ovog programa. Može li se reći da je napravljen ovako jedan vrlo značajan korak, s obzirom da je problem negde prepoznat, nije više tabu tema u Srbiji, da se krenulo uz možda širu društvenu podršku? Ja sam u tom smislu veoma zadovoljna. Znači, meni se čini da je tema nasilnog ponašanja postala sada već u medijima top tema i to na jedan drugi način, ne više kao neka vest ružna o kojoj se priča, već kao problem koji se rešava. I sa te strane, ja mislim da delim mišljenje i celog tima UNICEF-a, postoji jedno stvarno opravdano zadovoljstvo što je to sada tako. Drugo, osim velikog interesovanja koje postoji među školama, uspeli smo da probudimo interesovanje donatora, medija i sveopšte javnosti. Jako je puno privatnih donacija, znači građana koji uplaćuju donacije UNICEF-u. Njih uvek nekako zaboravimo da pomenemo, ali to je jako značajna donacija jer govori o tome koliko u stvari ljudi u Srbiji zainteresovano da doprinese rešavanju tog problema. I pojedinci, i kompanije, javne ličnosti. Jeste. Tako da mislim da smo s tim postigli zaista veliku vidljivost problema. I naravno postigli smo vidljivost problema u svim školama u kojima program postoji, u kojima program funkcioniše. Tu smo ušli malo dublje, o tome će više Branka govoriti, u prepoznavanje problema, time što sada deca dosta jasno znaju i razlikuju šta je nasilno ponašanje i koji sve oblici nasilnog ponašanja postoje u njihovom ličnom ponašanju i u njihovom okruženju. Da, decu ćemo čuti nešto kasnije i njihove izjave, ali znači li to da se problem zaista sada sistemski rešava? S obzirom da je ovaj program pokrenut 2008. godine, dakle pre 3 godine. 2005. Da, 2005. Dakle pre 3 godine. I da su tu ušla i ministarstva, prošle godine je ušlo i Ministarstvo unutrašnjih poslova, je li tako, i razne druge institucije. Koliko su one zaista aktivni učesnici u celoj ovoj priči? Ja moram priznati da jesu aktivni učesnici. Evo, Ministarstvo prosvete je prošle godine donelo i posebni protokol o zaštiti dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja ustanovama za decu u Srbiji, koji je u stvari trebalo da bude korak posle donošenja opšteg protokola koje je Vlada Srbije donela 2005. godine. Tako da ja moram priznati da se Ministarstvo prosvete, Ministarstvo socijalne zaštite i policije dosta aktivno uključuju u ovu priču. Nešto je za sada možda malo pasivnije Ministarstvo zdravlja, jer očito ima mnogo drugih problema, ali naravno oni u lancu spoljašnje mreže zaštite vrlo aktivno učestvuju. Što znači tamo gde se domovi zdravlja, lekari i zdravstvene institucije moraju uključiti, oni se vrlo aktivno uključuju. Znači na terenu, u lokalnim zajednicama, u opštinama, gradovima, oni su vrlo aktivni participanti. Možda još nisu na nivou ministarstva, jer Ministarstvo zdravlja treba da donese taj posebni protokol takođe. Ovaj posebni protokol koji je prosveta donela je znači namenjen svim školama i on je u stvari pokrenut na inicijativu ovog projekta i uz podršku British Councila i UNICEF-a. On je i odštampan i urađen. Sad se očekuje priručnik i krenut će njegova primjena u svim školama u Srbiji. Za mene je to veliki iskorak, zato što do sada mi u Srbiji to nismo imali. Takav odnos prema ponašanju učenika, zaštitni programi koji su tu promovisani u tom protokolu, znači ne samo interventne, nego pre svega preventivne mere. Ostalo je sad još samo da se dosta poradi na edukaciji nastavnika i škola kako da razvijaju preventivne programe.
Škola bez nasilja je jedan od programa, on je možda među prvima, ima i drugih, ali mi očekujemo da će se javiti novi programi, da će se prosto priča proširiti. Važno je da škola primeni neki od programa. Ovaj program je sveobuhvatan i dobar, ali to ne znači da se neće razviti novi program i da novi program ne bude. Za 1500 škola u Srbiji potrebno je da ima jako puno programa, a ja verujem da je neki oblik nasilja i u nekoj meri nasilje prisutno u svim školama u Srbiji. Da, sigurno. I o tome ćemo nešto kasnije. Branka, vas da pitam, vi ste zaduženi upravo za sprovođenje ovog programa u osnovnoj školi Lazar Savetić, u Zemunu. Da. Od kada? Od kada je ova škola obuhvaćena ovim programom? Mi smo zapravo od samog početka obuhvaćeni program. Mi smo već 2005. u septembru krenuli u te neke ankete, upitnike i prikupljanje saglasnosti roditelja, učenika, zaposlenih u školi za uključivanje u jedan takav program. Tako da je to sve jedan proces, a zvanično smo zapravo započeli projekat u januaru 2006. kad je bilo to kompletno istraživanje na nivou cele škole. U to istraživanje su uključeni svi koji u životu škole učestvuju, od nastavnika, svih zaposlenih, učitelja, roditelja i dece. A zvanično smo program potpisali protokol o ulaženju u zvaničnom programu u martu 2006. godine, gde smo imali onako jednu vrlo lepu aktivnost u kojoj su učestvovali i dece i roditelji i javne ličnosti kojima je i ličnosti iz lokalne sredine kojima jeste stalo do škole i do toga kako se aktivnosti realizuju u školi. Dobro, jeste li i vi dobili ovaj sertifikat? Da, da. Šta znači zapravo taj sertifikat o uspešno završenom programu? Šta to podrazumeva? To zapravo podrazumeva da smo mi u jednoj tački razvoja programa dosegli jednu veliki stepen samostalnosti u građenju i pravljenju daljnjih koraka u programu. Do sad smo imali tesan kontakt sa UNICEF-om, sa svojim mentorom, a u buduće ćemo zapravo sami razvijati svoje programe, aktivnosti i biti u povremenom kontaktu sa UNICEF-om ili sa drugim institucijama i organizacijama. Razvijajući ovaj program i druge programe koje realizujemo u školi, zapravo koji su okrenuti kvalitetu rada, kvalitetu odnosa, razvijanju odnosa međusobnih između učenika, roditelja, dece, svih nas koji smo i lokalne zajednice. Nekako svi imamo jako važnu ulogu u razvoju deteta. I jako je važno da se to osjeti, da postoji jedan ceo sistem koji je prepoznatljiv i za učenika, i za roditelja, i za nas. I gde je prepoznatljivo da ne postoji jedna, dve ili više različitih strana. Svi smo mi zapravo na jednoj strani, svi imamo jedan zajednički cilj, a to je da nam deca odrastu, da ih pripremimo za dalje školovanje i da dobiju jedan paket i znanja iz različitih oblasti naučnih, ali i da dobiju nešto što je jako važno, kako graditi ljudske odnose i kako ih dalje razvijati i tu komunikaciju. Tako da negde, mislim... Pitam vas šta znači upravo uspešno sproveden, jer ako se ne veram, nedavno je i direktorka UNICEF-a rekla da je koliko je vremena zapravo potrebno da bi se rekla da je uspešno sproveden jedan takav program, da jedna cela generacija, ceo svoj školski vek zapravo provede sa principima nenasilja. Onda upravo o tome možemo govoriti. Zato sam vas i pitala šta to podrazumeva. Da, to pokazuje istraživanja u zemljama koje su davno krenula da se bave tim problemom, kao što je Norveška, Škotska, Australija, Novi Zeland. Znači, neke zemlje prosto su osvestile mnogo ranije taj problem. To je njihovo zapažanje i to je prosto njihov uticaj i utisak koji oni imaju. Istraživanja njihova to pokazuju. Znači, da je potrebno da dete kada upiše prvi razred završi 8. ili 9. već zavisno od toga, od sistema obrazovnog, onda se može reći da je, ako je celo svoje osnovno obrazovanje provelo u klimi koja je zaštićena, koja mu nudi zaštitu, sigurnost i koja ga podstiče na rast i razvoj. Znači, u podsticajnoj sredini, sa razvijanjem tih veština o kojima je Branka govorila, onda se može smatrati da to daje
određeni da, trajni efekat. Vi morate da znate da u školama i postoji, ja znam za moju konkretno, postoji način bavljanja decom, postoji neka struktura i od ranije. Znači, važno je kroz ove različite programe ojačati, pojačati one potencijale koje kadar koji radi, živi i radi u školi nosi i kao profesionalnu mogućnosti i kao lične mogućnosti koje ulaže u svoj rad. I da je bitno ceo sistem kako se radi. Nije bitno samo napraviti sistem zabrana. Bitno je poboljšati kvalitet nastave, časova, unositi promene u sve ono što sačinjava školski život koji je vrlo složen, vrlo osetljiv i ima jako mnogo različitih elemenata koji su uključeni, a nisu svi vidljivi na prvi pogled. Da, sigurno, sasvim sigurno. Gordana, vas moram da pitam, s obzirom da je negde roditelj vrlo, vrlo važna karika u čitavom tom lancu. Kažu i tako bi trebalo da bude da je porodica negde stup društva i da sve zapravo polazi iz porodice. Pa onda danas se negde čudimo gledajući sve ovo što nam se dešava na ulicama, otkud toliko agresije kod dece, otkud toliko nasilničkog ponašanja. Govorimo o školi bez nasilja kao školi, dakle sve ono što se dešava u tome. Ali šta van školskog dvorišta? Šta sa tim nasiljem? Ima i tu nasilja. Ima, u svakom slučaju, ono je rezultat opštih društvenih okolnosti u kojima Pitam vas, ja se živimo. izvinjavam samo na početku prosto da pojasnim, jer ide se i na to, često slušamo u poslednje vreme od stručnjaka koji apeluju na roditelje. Ima roditelja koji negde smatraju da škola treba da vaspitava decu. Škola u svakom slučaju ima vaspitnu ulogu, ali je ali porodica najvažniji ta roditelji, koja formira ličnost deteta i koja ga vaspitava u pravom smislu reči. Dobro. I, kažem, roditelji su negde vrlo važna karika. Kakvo je vaše iskustvo? Što se ovog programa tiče? Što se programa tiče, moje iskustvo je izuzetno pozitivno. Ja sam trenutno u školi Lazar Savatić 2 učenika imam, a najstarija ćerka je svršeni učenik osnovne škole. Ono što jeste moj utisak, to je da projekat kao takav pruža zaposlenima, roditeljima, učenicima da usavrše veštine koje su već posjedovali. Nastavnici pre svega i kompletno osoblje škole. Jer od 1999. godine, od kad sam ja u toj školi sa mojom decom, ja sam svakoga dana kad su deca u školi potpuno mirno jer znam da su u bezbednom okruženju. Osoblje škole se decom bavi. Znači, ako imaju saznanje da postoji problem u odnosima 2 deteta, grupe dece, moje iskustvo govori da se razni nastavnik, starešina, učitelj, psiholog škole, pedagog škole uključe u problem, razgovaraju sa decom i ne dozvole da problem dostigne taj nivo da iziskuje nasilje među njima. Da, vi tako smatrate. Ima roditelja... Recite. Oni se bave decom. Oni se bave decom, da. Ali ima roditelja, složit ćete se, pretpostavljam, sve 3, koji jednostavno ne prihvataju kada je reč o njihovom detetu, da je dete možda problematično, da je dete agresivno. Jednostavno ne dozvoljavaju da to negde dopre do njihove svesti kao da se radi o nekom drugom detetu, a ne o njihovom. Je li tako? I tu ima onda prepreka u toj komunikaciji roditelj-nastavnik. Prevazići bliskom saradnjom roditelja i škole. Informisanošću roditelja o tome šta se dešava. Da znate u svakom trenutku šta vam radi dete i gde je dete. I šta se planira i kodeks koji postoji u školi Lazar Savatić u kojem postoji tačan termin otvorenih vrata. Vi u svakom trenutku, svake druge srede u mesecu, kad su otvorene vrata od 3:30 do 5. Tako nego. Otprilike, znači vi ako ste poslom zauzeti, ne možete stići u 3:30. Budite sigurni u 10 do 5 ćete naći raznog starešnu u učionici u kojoj jeste, koji će sačekati bez obzira da li ima roditelja ispred ili nema. To je pozitivan primjer, da. Škole. Recite.